Dami i gospodo, naš analitičar večeras, dragi kolega, novinar, koautor emisije Dobar, loš, zao, Nenad Kulačin! Ćao, Kulačine! Zdravo, Zorane! Možeš li da zamisliš, dragi Kulačine, sebe u ovakvom vidu protesta, kragujevačko opoziciono ćutanje? I još teže, kako bi se kolega Vidojković snašao u situaciju da 10 minuta ne sme ništa da kaže? E, da vidiš kako je bilo njima u Kragujevcima mučenicima. Ovako je u Skupštini, a sekund ćutnja na televiziji. Koliko košta minuta? Koliko košta? Sekunda. Znaš ti koliko je to u reklamama? Šalo na stranu. Pa znaš, često budem u prilici da ćutim, jer moji najdraži ukućani Vera, Đorđe, Milica mi kažu, nekad je bolje da zaćutiš. Srećem, to se ne odnosi na posao. Ali ovo je stvarno, slaže se sa tom sve što si rekao, ovo je fenomenalno. Akcija Kragujevčana mnogo mi je efikasnija, mnogo mi je kvalitetnija, bolja od onoga što je bilo bacanje toalet papira na Anu Brnabić, s kojom si posle par dana seo i pregovarao o izlasku na izbore. Tako da ćutanje ume nekada bude zlato. I ovo je samo jedan u nizu primjera koji pokazuje da Beograd nije Srbija i da u unutrašnjosti postoje kvalitetni ljudi koji znaju kako da se bore i njih treba podržati u svakom slučaju. I oslušnuti malo šta kaže takozvani lokal. To je najvažnije. Sad možda prelazim za temu na temu, ali ja ne znam da li su ljudi svesni posljednji put, na primjer, ako smem da pogađam, kad si ti u pitanju, ti si posljednji put glasao na lokalnim izborima na opštini gde živiš, 2016. godine, tako. Ako smo bojkotovali 20. pa sad bojkotujemo 24. Znači, sljedeći put kad može da se glasa na lokalu, na opštini, je 2028. godina. Ja ću tad biti već sredovečan čovek. Pa... A ne, već sam sad. Biće nam ono, penzija mnogo bliža nego plata. Ali to je stvarno, onako kad sediš i pogledaš, jeziv. Zastrašujuće. Opozicija u Beogradu nije ćutala. Nije ćutala, a možda bi bilo bolje da jeste. Od tri moguća nastupa opozicije, dakle, jedinstveni izlazak na izbore 2. juna, jedinstveni bojkot nepoštenih izbora, insistiranje na jeseni i jedni na izbore, drugi u bojkot. Koja ti je opcija najgora i da li je moguće da se opozicija upravo odlučila za baš najgoru? Znaš, šta reći, ne zaplakati, ali začutati. Začutati, Kragujevac, ide Kragujevac. Znaš, ono, jeste fora već viđena, dođim da skinem bubisu. Mislim, ne znaš šta. Da ne, nemojte, gospodine Đilas, molim vas. Ne, tamo posla. Argumenti su, svi imaju argumente. Tako je. I svi su u pravu. I samo će jedan čovjek pobediti. Samo ovo ide u korist jednom čovjeku. Znači, možda... Imamo još goru varijantu i četvrtu varijantu u ovoj priči. Znači, imamo ljude koji bojkotuju. Meni su argumenti za bojkot sasvim okej. To je, ništa se nije promenilo, Vučić i ekipa su uradili sve. Znači, uvek sedimo i razmišljamo šta li on sad sprema. Ono, spremio i ono preseljenje birača za prošli izbor. Šta li sad sprema? On je ovog puta spremio to da je mrcvario pregovore, da je odugovlačio, ne, to neustavno, to je ovo, ne mogu ja to da uradim, ja sam demokrata, citira Manu Brnabić i tako dalje. I onda, mesec dana pred izbore, plus holiday, sve može. Bojkot, ja to sam ni napisao, danas ja bi zabranio tu reč da se koristi. Samo reč, da. Da, jer bojkot nema smisla ako nije jedinstven. Onog trenutka kada proglasiš bojkot, a imaš nekoga ko izlazi na izbore, to je kraj. Možda i ako nije jedinstven, ne samo politički bojkot, dakle, neglasanje, nego i opšti bojkot, građanska neposlušnost, sve što podrazumeva, ta reč dosta. Ne može da se svede na taj jedan izborni dan. To mora, brada, da budeš ono u bojkotu. Znaš, ono u bojkotu kao kad su bili ovi, sad mi pade na pamet, na Golom otoku, ovi jadni mučenici što su verovali više Staljinu nego Titu i onda su oni bili u bojkotu, pa taj bojkot traje maltene celu kaznu. Što se tiče izlaska na izbore, to je najveći argument ovo što sam rekao. Ako sad ne izađeš na izbore, sljedeća prilika da glasaš u svom gradu i u svojoj opštini je 2028. godine. A nisi glasao 2016. To je 12 godina. To je jezivo. To stranke neće postojati 28. godine bez lokala, bez svega. I ono što je najgore po meni, da ideš u bojkot
beogradskih izbora, a onda ne bojkotuješ neke druge lokalne izbore. Da. E sad, aj ti budi birač. Mm-hmm. Izaberi sada ti šta je najbolji, najpametniji. Znači, to je toliko... E, sad dolazimo upravo do građanina birača, jer on nam je najviše na srcu. Argumentacija, kao što si rekao, obe strane, jeste na mestu. Ima smisla izaći, ima smisla i ne izaći. I zato taj birač, taj građanin, očekuje od profesionalnih političara da mu kažu šta i kako treba da uradi. Koji je tvoj savjet sada za te sluđene birače? Dupli vinjak ili šta? Nikako, nikako votka. Mnogo smo zastranili po istočnom pitanju. Šalim se. Nadam se da neće zbog toga niko da konzumira organske proizvode sa Jovanjice, ali čini mi se da je svima njima, naročito tom opozicionom korpusu, potrebna jedna lula mira da se ispuši, da se ljudi smire i da, ako mogu narednih mesec dana da ne troše svoju energiju i zdravlje po Twitteru i društvenim mrežama, jer je to postao haos, tamo teško će biti preživelih. Ja ne mogu da dam predlog, zato što prvo ne učestvujem u novim izborima ni kao birač, jer u Šapcu su bili izbori u decembru prošle godine. Tako da ne bi bilo ni fer ni pošteno. Sad ja sa te lagodne pozicije kažem bojkotujte, nemojte da idete. Ja sam poprilično siguran da su izbori u Šapcu. Bojkot bi bio manji za jednu stranku i onda bismo izlazili na te izbore i mi građani. Ali plašim se najiskrenije da je šteta učinjena i da je tolika konfuzija ljudima u glavi i nadam se da ću sve to posmatrati, na primjer, sa plaže u neutralnom Kipru, na primjer. Ok, prelazimo na lepše teme, vlast. To je to. Znači, to koncipirali smo pitanja kao omaž nazivu vaše emisije Dobar, loš, zao. Dakle, dobar potez opozicije u Kragujevcu odradili, loš raspad opozicije u Beogradu odradili i ko je sad zao? Pa zna se Malta. Gospođa Vanessa Fraser, koja je pred očima celog sveta vikala na našeg predsjednika, lupala šakom o sto i kinjila ga kao on drobnjaka ili kao on novinare ili kao on koga god može. Hoće li naprednjaci, dragi kulačine, sada nakon Hrvatske i Grčke bojkotovati i Maltu da idu na more? Prvo, nisam siguran da uopšte znaju da Malta ima more. Ima, bio vidio. Ne, oni, birači. Druga stvar, teško da bi mogli da pronađu Maltu i na karti, plašim se. A jedino što im preostaje, to je da malo ohlade svoje uzavrele glave, da odu na letovanju Sibir. To je tamo, onako bi bio simpatičan, znaš, da idu tamo lepo. Em vole. Em vole. Em vole. Bravo. Spojiš lepo i korisno. Tako je. Znaš, to već smo sada u velikom problemu zato što to niko nije shvatio način koji treba da shvati, nego se to sad predstavlja kao velika pobjeda. Aleksandra Vučića u Ujedinjenim nacijama, on je obrusio njoj, on je obrusio predsjednici Kosova. Zagrmeo. Zagrmeo, on se borio protiv ljudi koji hoće da nam otmu srce i ostave večni ožiljak na našoj duši i tako dalje. Tako da se plašim da ta Malta će ostati samo jedna u nizu epizoda koji će oni iskoristiti za svoju propagandu. Bilja Pilja nas je nedavno predstavljala u Savetu Evrope, bila opomenuta od strane predsjedavajućeg. Na predsjednika se videli smo izvikala gospođa sa Malte. Naknadno nismo imali u emisiji, ali gledaoci znaju, moraju da se izvinjava zbog uvrede Slovencima, da se ponašaju odvratno. Suzi snima mobilni u sred sednice Ujedinjenih nacija, protokoli obuzdava, pa je li to sve diplomatska faziva ili diplomatska bruka? Nažalost, to nije diplomatska bruka, to je samo bruka. Nije ni diplomatska. To ni diplomatska. Nema diplomatije, samo bruka. To je samo bruka. Ajde, znaš, mnogo je već rečeno i napisano o Pilji, o Malti i o Slovencima na kraju. A meni je zanimljiva pozadina ove priče sa Suzi koja snima. Ona je snimala to iz pozadine. Da. I snimala je, svi smo pomislili, pozadinu. I Bogu hvala, ima te pozadine, ima šta da se i vidi. Međutim, kada sam... Prva pozadina. Da, prva pozadina Srbije. Međutim, znaš, kad ti malo dublje uđeš u tu pozadinu, u stvari pronalaziš jedan kadar. Dobro. Ona je u stvari snimala predsjednicu Kosova, koja je sedela preko puta, da joj snimi lice kad joj ovaj saspe istinu u lice. Bravo. I da kaže, evo, predsjedniče, vidi. Meni je žao Suzi. Ja Suzi pamtim
kao novinarku koja je bila sa nama na ulicama 96. 7. godine, radila za neke velike svetske kuće i pamtim je po odličnom filmu koji je snimila o Srebrenici. Tako da mi se nekako čini da je pala sa konja na magarca, ali nije to veliki problem i mi radimo u društvu magarca našeg Sime. Emisiju nije to Suzi ništa strašno, ali pretpostavljam da je mnogo strašno toliko godina imati takvog šefa. To da. Njoj treba orden dobro deliti. Prilagodila se novom poslodavcu. Da završimo razgovor ipak u optimističnom tonu. Stiže nam Expo, stižu nam letići automobili i taksi. Pa u tom smislu skrećemo vam pažnju, dragi gledalci, na jednu lepu ideju odbornice, opozicione odbornice iz Leskovca, Marine Smiljović. Imajući u vidu izjavu predsednika Republike da do 2027. godine se uvedu leteći automobili, da se na vreme raspiše tender za nabavku istih kako bi bili odmah posle Beograda drugi u Srbiji, da i mi budemo u vrhu modernizacije, da se na vreme prilagodi saobraćajna gužva. Malo izvinjonjo, Marina Smiljković iz Leskovca i bravo za ideju i slažemo se. Zašto samo Beograd? Vreme je za decentralizaciju, u ovom slučaju deletizaciju i drugih mesta. Leti, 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 leti Leskovac, a tvog Šapca nigde, a Kulačine? Pa kako ćeš sada da nam stižeš u emisiju kad udari gužva, a letićeg taksija nijotkuda u Šapcu? Sletiš na onom magarcu vašem. A gde ćeš da menjaš delove za taj letići taksi? Opa, ba to. A gde ćeš šasije da menjaš? A gde ćeš da popravljaš to? Aha. Ako slučajno nestane taj letići taksi, dođite u Šabac, tu je. Tako. A šal na stranu, fenomenalno. Ovo je, opet se vraćamo na ono. Unutrašnjost Srbije mi deluje mnogo aktivnije, mnogo atraktivnije i privlačnije za bilo kakvu političku angažovanost i za bilo kakav politički trud. Ima tu samo jedan mali problem. Leskovac ili Leskovac je navikao da bude prvi. Znaš da on je njihov gradonačelnik je doveo prvi... Mesko. Mesko doveo valjda Giros. Giros, prvi doveo Giros. Znači, pošto leteći ovaj ne može taksije prvi da dovede automobile, to je već uradio ovaj sa... Ova prva pozadina Srbije. Možda će on da smisli, pošto oko puno hrane neko treba da donosi. I onda će da prave robote koji će da donose, ali roboti će, moći će da naručiš kakav robot da ti donese. Dobro. I znači prvi će biti da ti donese Vučić pljeskavicu. Kakva čast. Znaš, ono, Milina. Kakva čast. Sa lukom i urnebesom. Milina kuc-kuc na vrata. I ono, jo, sa lošom. A pogreš i začine pa ga šalješ 100 puta. Bar robota da maltretiraš. I na kraju da ti vrati pare. Vrati pare. Ja samo se plašim da mi nećemo imati tolike motore, jake motore da mogu tu pozadinu, da, uključujući i mene, znaš, da mogu da podignu u nebo i da... Ovaj, samo znam, u jednom trenutku sam pomislio što će se desiti ako ih stvarno napravi leteće. Znaš, ono... Ne, do Bog. Ne, znaš, to je ono kada ga stalno gledaš i ono smeši. Čekaj, a šta stvarno? Stvarno da misli ono, izađeš iz letećeg taksija i pogodite guma GSP, džaba ti letići taksi, džaba ti sve. Opet angažovati Avrama Izraela, kad krene letići taksi, građani, pažnja, letići taksi je u vazduhu, uđite u vaše sklonište. To i ako bude, ja pretpostavljam da će to biti jedan, čisto za neku promociju i ovoliko će se odlepi od zemlje i u njemu neće biti prva pozadina, nego možda Kena. On je mršav, on sad je na pravoj liniji. Ako ne popije nešto, pretpostavljam da bi on mogao. Vidim da nemaš poverenja Kulačine u letiće taksije, ali ja verujem, I want to believe. Dame i gospodo, gledajte Dobar loš zao, Nenad Kulačin. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu.